Prvo đačko zvono označilo je početak još jedne školske godine, a mi smo sa đacima prvacima, dve sestrice, bliznakinje. Zdravo, kako se zoveš? Sandra. A ti si ne? Sara. Jesi se nešto uplašila što, eto, danas je prvi dan? Ne. Ne. Bila si u predškolskom, već znaš kako to izgleda? Da. Saro, jer već znaš neka slova? Da. Znači, spremna si za školu? Da. A Seka, znaš ti? Da. Dobro, želimo vam početak školske godine da bude uspešan i celo školovanje, a da vidimo sa Sekama, one su starije, one su već to sve prošle. Jesu vam pričale kako to izgleda u školi? Da. Da. Zdravo, ti si najstarija, kako zoveš? Anđela. Anđela, koji si razred? Pet. I ti sad si na nekom prelomu, ono, aha, sad bilo sa učiteljicom, sad će biti sa nastavnicima. Da. Nema treme, normalno. Ne. Kako je do sad izgledalo ove 4 godine? Pa lako. Lako? Da. Nek bude lako i ove 4, pa posle i u srednjoj školi i na fakultetu. A kako se ti zoveš? Ti si... Dušice. Koji razred? Treći. Dušice, jesi Sekama, ovim bliznakinjama, objasnila kako to izgleda biti da. U školi? Da. I šta kažu one? Sad pa nisu pričljive, sve se zbunile. Jesi tako i ti bila zbunjena kad si bila đak prvak? Ne. Ne? Dobro. Ja vam želim da budete odlični đaci. Hvala. Ali nije nebitno da budu i sve petice, bitno je da budete dobri ljudi. Srećna mama. Kako se zovete? Vera. Prezime? Banović. Vera, 4 ćerke, sve u školi, to je napor sigurno. Pa onako. Ali to su slatke muke. Da. Bliznakinje se sad kreću. Šta su vam pričale? Sad su one malo ovako pod tremom, ali šta kažu? Jesu plaše prvog dana? Jesu već navikle? A navikle su, oni dolazili su i pre. I tu je tata. Kako je vamo ime? Dobro se. Dobro se ve, 4 ćerke, gde radite? U Kubršici, univerzum. Snalazimo se i ovim vremenima. Da. Bitno je da za decu ima. Uvek mora da ima. E, kažu, obično, kaže, deca jesu, kaže, malo pod tremom kad kreću u prvi razred, ali kažu, veća trema je, kaže, kod roditelja. Je li tako? Nije baš. Nije to baš. To je nekad možda bilo. Dobro, 4 ćerke, šta želite u stvari dalje u njihovom životu? Samo da budu dobri ljudi, ništa više. Ovde su đaci prvaci, ali ovde su i ovi malo stariji. Ti si koji razred sada? Peti? Peti. Kako se zoveš? Ksenija. Ksenija, kako je to bilo u ova 4 razreda prethodno sa učiteljicom? Lepo? Pa bilo je baš lepo. Lepo. Koji predmet najviše voliš? Srpski. Srpski? Da. I kako će biti sada? Biće sada svaki predmet po jedan nastavnik. Treba da se prilagodiš? Da, treba. Mi ti želimo da budeš što bolji đak. Hvala. Zdravo, kako se zoveš? Andrijana. Andrijana, danas prvi školski dan. Da. Đak prvak. Da. Raduješ se školi? Da. Bila si u predškolskom, kako je to izgledalo? Pa, dobro. Malo si navikla u stvari kako to izgleda u školi, malo učila, jel tako, i slova i brojke? Pa, pomalo. Kažu ove učiteljice, kaže, nije najvažnije da se sve zna kad se krene u prvi razred. Šta bi one radile da vi sve znate. Mi ti želimo sve najbolje i srećan početak školske godine. Hvala. Da čujemo i majku, kako se zovete? Vesna. Prezime? Radisavljević. Vesna, sigurno je srećan dan svakog roditelja kad ima đaka prvaka. Najsrećniji. Šta ste joj poručili sad na početku školske godine? Sigurno da bude dobro, da sluša učiteljicu. Da bude dobro, da sluša. To je najvažnije. Zdravo, đak prvak, kako se zoveš? Mitar Gajić. Mitre, kako ti izgleda ovaj dan? Srećan, jeli? Mhm. Jesi jedva čekao da kreneš u školu? Da. Jesi nešto naučio pre škole? Neku brojku, neko slovo? Da. Znači, nema problema? Mhm. Biće sve u redu. Jesi upoznao učiteljicu? Da. Tek ćeš da je upoznaš i ona tebe? Ne, ja već znam, jer sam bio kod brata učionici, a ona je sad meni vaspitač. Ovaj. Učiteljica. Da. I znači, spreman si za školu? Da. E, srećno. Evo ruke. Ilija. Živković. Da. Prvi razred. Prvi razred. Jesi spreman za školu? Jes. Vidim, poneo si sve, od ranca do još jedne torbice. Kako je bilo u predškolskom? Super. Jeste nešto naučili tamo? Da. Znači, spremni ste za početak škole? Spremni. Kako stojiš sa brojkama, sa slovima? Super. E, nek bude super i u školi. Srećno. Hvala. Dijana Veselinović danas prima još jednu generaciju đaka prvaka. Koja vam je to po redu? Ovo je moja druga generacija đaka prvaka.
Ponosna sam na to i jako srećna. U našoj školi ove godine imamo 3 odeljenja prvog razreda, što znači da imamo 62 učenika u matičnoj školi i plus prvaki u selu. Obično su, kažu, i đaci prvaci, a više njihovi roditelji, deke i bake, uzbuđeni. Je li ima neke treme i kod vas učiteljica? Ne, možda samo pozitivne treme, ali istina je da su i đaci i roditelji jako uzbuđeni. Čak što više mislim da su roditelji uzbuđeniji od đaka. Nekako su oni srećni i nadaju se uspehu i novim obavezama se raduju. Kako će izgledati ovaj prvi radni dan? Danas ćemo se družiti, upoznavat ćemo se, sarađivat ćemo, prosto eto, i oni međusobno da se upoznaju, da se upoznaju sa svojim učiteljicama, sa školom, sa našim dvorištem školskim i tako. I posle polako, slovo po slovo, brojka po brojka. Jeste, baš tako, nove radne pobede.